Daj mi to odmah. To ti mi daj. Konačno. Sad je kisi-misi moja. Wow, koliko ima mesta ispod kreveta. Zašto ne bih napravila kućicu sebi? Ima puno prostora ispod kreveta, ali voljela bih da ima ga još više. Zato će mi trebati nekoliko dasaka i testera. Emma, šta to radiš? Zar ti nije jasno? Pravim drveni stalak za svoj krevet. Šta? Stalak kažeš? Onda šta sam ja, Gora? Ostaje samo da zavrnem nekoliko vijeka i može se staviti krevet. Pogledajte kako je odlično ispalo. Svaka mi čast. Imam i ja jednu ideju. Awesome! Odlično mi ide. Cool. To je to? Samantha, kako te nije sramote da kradeš tuđe ideje? Nisam ništa ukrala, sve sam sama izmislila. I onako će moja kućica ispod kreveta biti mnogo bolja od tvoje. Okay. Jer ću sada svoju kućicu ukrasiti šarenim trakama. Wow! Ovako. Nije loše, ali ja imam bolju ideju. O čemu pričaš? Ma ništa. Samo ću obojiti zidove u belo. Skoro sam završila. Cool. Pa šta? Moja kućica će svejedno biti lepša. A vidjet ćeš. Kako da učinim kućicu još lepšom? Znam. Zašto ne bih okačila zavese na nju? What's the matter with you? Samantha, ti to sigurno nećeš imati. Pa šta? Kod mene će i bez zavesa biti jako lepo. Umjesto zavesa stavit ću lepe prekrivače. Pogledaj kako lepo izgleda. Oduševljena sam. Nekako mi je prazno ovdje. Moram nešto da dodam svojoj kućici. Nadam se da baka neće biti protiv ako pozajmim od nje malo lepljivog papira. A još će mi trebati njeno čebe. Od čebeta ću napraviti odličan tepih. Okay. What? A od ovog papira ću iseći crteže koje ću zalepiti na zidove. Tepih je spreman. Ostaje mi da napravim crteže. Odlično. I ja sam dobila ideju kako da ulepšam kućicu. Koristiti čebe umjesto tepiha je odlična ideja. Moja kisi-misi mnogo voli roze boju, a uz pomoć papira ću ukrasiti zidove. Pogledajte koja lepota. Baš mi se sviđa. Uradit ću još nešto. Takva lepa boja je divno. Ovo ide ovdje. Svaka mi čast. To je super ideja. Također mogu dopuniti zid dobrim slikama. Awesome! A ja ću imati čak i svoj mjesec. Sa letećim tanirom i raketom. Pogledajte ovo. Napravila sam pravi kosmos. Ostalo još malo. Oduševljena sam. Ovo ide ovdje. I naravno mi treba srebrna rasveta. Sa njom će kućica postati još lepša.
A ja imam mnogo ovakvih krugova. Samo pogledajte kako su ovi zidovi sad slatki. I ja ću staviti rasvjetu. Samo što je moja prava. I mada sjaj. A uz pomoć vate ću pretvoriti rasvjetu u pravi oblak. Jao, lepota. Baš mi je lepo u kućici. Ali baš je tvrdo ležati ovdje. Tako je, treba doneti nešto mekano. Oho, odlična ideja. Da, tako je mnogo bolje. Obožavam vreće za sedenje. Tako su mekane i udobne. Također mi ne bi smetao sto. Sama ću ga napraviti. Bitno je da bude isto lep kao i sve ostalo u mojoj kući. Ovaj sto liči na lepu bombonicu. Na njemu ću čuvati svoju šminku. Odlično. I meni nešto nedostaje. Da, tako je. Što ne bih napravila sebi pikado kao u Luna Parku? Ovo ide ovdje. Gotovo. Emma, dođi da igramo. Come on! Vrlo rado. Samantha, kako ti je lepo ovdje. Uzmi strelice. Hajde da igramo pikado. Wow! Kako cool. Da, to je baš zabavno. Svaka nam čast. Slušaj, sad te ja zovem u posjetu. Samantha, sad ću te našminkati. Okay. Postaćeš tako lepa da nećeš prepoznati sebe u ogledalu. Wow, stvarno sam lepotica. Hvala, Emma. Very much. Prokletstvo. Krevet stoji previsoko. Kako da se popnem na njega? Ja sam smislila odličan način. Napravit ću stepenice. Skoro sam završila. Op, to je to. Sad će biti vrlo zgodno penjati se na krevet. To je genijalno. Ali što bih pravila nešto kad to mogu doneti? Emma, predlažem da jedemo. Uzmi Skittles. O, hvala ti puno. Imam specijalni aparat za njih. Gledaj, on će mi davati bombone. Prelepo. Mislim da moramo da smislimo kako da spojimo naše krevete. Imam jednu ideju. Prvo moramo vezati konopac. A onda okačiti na njega običnu kantu. Genijalno. Tako je. A sada možemo da prevozimo različite slatkiše jedne drugoj. Emma, imam Kinder jaje za tebe. O, kako cool. To je baš lepo od tebe. Awesome! A ja sam pripremila prank za Samanthu. Hey!
Vidjet ćemo šta će reći kad vidi ovu zmiju. Thank you very much. A, Emma, uplašila si me. What? Mislila sam da će mi stati srce. Subscribeujte Rapapa da ne biste propustili nove izazove. Sa nama je uvek zabavno i jako zanimljivo.